priča kavi, ajde, ustaj. Ajmo gore. Ajmo gore. Meni sam zavod jedu. Ličnu kartu. Ostalo mi na klaviru. Na klaviru. Ajde. Ajde, ostao mi sretko. Čekat ću. Urate, šta je smrdi, a? Neka nekada vidite malo kako je nama. Ićeš ti meni u zatvor. Ovo će da me zajebeš u pičku materinu. Ja pre sanjam zatvor. Brate, sve ste zasmrdili. Pa, sloboda smrdi, kurac. Aj, stani tu negdje. Stani tu. Pa perete li se vi ikada, majku vam jebem? Jebi ti svoju majku, u dupe. Ja nemam majku. Ajde napolje. Marš napolje. Ajde napolje. Ajde.